si ti do sada? Brzo u moju sobu. Au, Milice, šta bi? Zvao te je. Živeli ste srećno do kraja života. Ma Anđo, nije to. Prijavila sam se za jedan baš štreberski seminarski rad. Dobija se novčana nagrada, pa mogu da kupim nove sluške. Mico, nemaš ti za ono što hoćeš. Slušalice Minđuše, a? Videla si ih na netu? Nisam, ali mislim da sam mnogo htela. Dobro, uvek se izvučeš. Prijavila sam nas dve za seminarski rad o bajkama. Ćuti, u šoku sam. Milice, bajke. Ne prekidaj me sad. Bajke su autorske i pisala ih je Grozdana Olujić. Pa, zar to nismo... Slušaj me, bajke Grozdane Olujić jesmo radili kao klinci, ali mama piše neki rad za svoj institut. Malo sam virnula. Kako je zanimljivo! Šta tu ima da bude zanimljivo? Da su živeli srećno do kraja života? Pa stvarno. Dobro. Imaš li plan? Nikada do sada nismo koristile ChatGPT. I to ti je neka tajnovita stvar. Nismo probale da vidimo hoće li neko otkriti da smo pisale koristeći to. Kako misliš da će otkriti? Dobro, Anđo. Hajde, vadi mobilni. Gde ti je aplikacija? Pa nemam je. Evo, časkom ću je skinuti. Dobro. I sad pitaću njegovu visost. A i... Šta da ga pitam? Naprimer, šta su bajke? Evo, kucaj ovako. Šta su bajke? What are fairy tales? Evo ga, čoveče, baš je brz. Fairy tales are fictional stories typically meant for children that feature magical creatures, fantastical events, and often carry a moral lesson. Bajke su izmišljene priče koje su obično namenjene deci, prikazuju fantastične događaje magičnih stvorenja i često nose moralnu pouku. Ovo je baš dosadno. To znamo od predškolskog. Moraš da budeš jasnija, da ga pitaš nešto posebno. Pa, zato ga i pitam, jer ne znam ništa posebno. Ma idi direktno na Grozdanu Olujić. Koje su karakteristike njenih bajki? Da te sad vidimo, sveznalice. Au, baš je brz. Vidi ti šta sve zna. Here are key characteristics of her style, moral and philosophical undertones, magical realism, psychological depth, themes of transformation. Evo najvažnijih karakteristika njenog stila. Moralni i filozofski prizvuk, magični realizam, psihološka dubina, teme transformacije. Vidim da nisi sve uzela. Niko neće verovati da smo ovo same smislile. Pola stvari ne razumem. Možda da kažemo svojim rečima. Reci mi, Milice, molim te, šta bi značilo moralno-filozofski prizvuk? Evo bajke Nebeska reka. Nju najbolje znamo, a i kratka je. Sećaš se. Mala reka, Jogunica. Neće kao sve reke da teče. Hoće, pa hoće na svoj način. Tu ima filozofije koliko hoćeš. I, što je važnije, to je priča o nekad bilo, ali o nama sada. Da znaš, sad shvatam zašto si se javila da pišeš bajke Grozdane Olujić su priča o nama sada. Malena hoće svoje, pa i ja sam pomalo takva. Izborit ću se za dizajnersku, iako moji misle da to baš nije za mene. Idemo dalje. Šta ćemo u vezi s magičnim realizmom? Nećemo više koristiti ChatGPT. Idemo na pretraživač. Evo ga. Očuđenje običnog, što to dobro zvuči. Može to da nam bude naslov rada. Može. Vidiš, to je mala reka. E sad, psihološka dubina. Da probamo. Kad se setim šta smo sve njeno čitali, tu zaista ima štošta da se nauči o drugim ljudima, ali i o sebi. A sećaš li se one, ne mogu da se setim naslova, nešto o čoveku koji je stalno tražio svoje lice. Menjao ga. Beše navlačio lik vojnika ili seljaka, tako nešto. Pa da, to ti je kad nisi zadovoljan onim ko si i kakav si, pa hoćeš da budeš neko drugi. Mico, rado bi bila ona iz 8.2, Svasija. Znam da i ona koristi AI, ali da bi ćaskala o tome šta će biti u trendu. Što me tako gledaš? Slušala sam je. I ne, nisam ljubomorna. To je njen svet. Ti i ja pratimo bajke, neka nje sa njenom fashion trends industrijom. Ti si stvarno ko neki lik iz bajke. Neka Vila, Dobrila. Ajde da ne preterujemo. Mene ovo privlači. Tema je transformacije. Dobro. Vidi, evo.
U maminom radu piše kako je Grozdana Olović pisala romane za odrasle, za mlade, prevodila poeziju, indijsku poeziju. Bila je u Indiji, mnogo saznala o njima. Vidi ovu knjigu, Prizivanje svetlosti. I to je dobar naslov. Vidi šta je obeležila, slušaj ovo i misli. Iznošenu odeću podere telo. Iznošeno telo podere stanovnik unutar tela. Zatim dobija nova tela. Baš kao novu odeću. Razumeš? Evo, piše i ovo. Biće nam korisno. Za Indijce vreme je zatvoreno u krugu neprekidnog razaranja i stvaranja. U jednom beskrajnom krugu, krilatom točku vremena, život i smrt ulaze u neku vrstu sklada, užas pred nestajanjem iščezava. Drugačije vidiš smrt ako si iz Indije. Znaš, rekli su mi da je baba otišla na bolje mesto, a više bih volela da se baba ponovo rodi. Kao duga. Kakva duga? A da, nebeska reka. A vidi ovaj tekst koji mama koristi. I sama Grozdana Olović pisala je o bajkama. Evo, vidi šta kaže o tome otkud bajka oduvek zauvek. Neophodnost da se sopstvene granice prevaziđu i postigne sklad sa svetom i samim sobom. Saznavanje istine o sebi, malo sam promenila, projiciranje, samo s lutim značenjem, sopstvenih želja i strepnji u svet bajki. Milice, ni to nam neće poverovati. Neka, imam toliko pitanja u glavi i ne znam koga da pitam, da ne ispadnem neka lujka. Mogu ti reći da mi ove bajke baš znače. Vidi što je ovo lepo. U vreme kada je zemlja bila još mlada, a oblaci se tek rađali. I to ti je iz bajke Zemlja vetrova. Izgleda da tvoja Grozdana često piše o tome kako je šta nastalo, o malom gradu, prirodi i travčici i tamo nečem velikom. Mislim da ona više voli malo od velikog. Grozdana je rođena u malom mestu, Erdeviku, u Vojvodini. Možda je to razlog. Da znaš da zvuči bajkovito. Od Erdevika do Amerike. Piše da je baš o ovome što smo malo pre čitale. Ta, kako beše, Poetika bajke. Kažu da je na univerzitetu u Kaliforniji 1983. baš o tome držala predavanje. Zamisli to, sigurno je bila baš posebna. Završila je engleski jezik i književnost, videla Indiju, Ameriku, svet je bio njen. I ti možeš sve. Slušaj, sve dečakove igračke smejale su se malom vozu. Kakvog li šašavka. Tračnice mu idu od jednog kraja sobe do drugog, a on tvrdi da će jednoga dana izaći kroz prozor i prošetati se dolinama i gorama, čak do mora. Ti si, Mico, moj mali voz. I da znaš, dobit ćemo nagradu za Grozdanu i kupuješ slušalice i naći ćeš odgovore. Samo nemoj dalje da mi lutaš u daljine. Hajde sad u pohod na onog prvaka. Ma, on u gimnaziji ima druga posla. Mali voz, Mico, mali voz. Znači, pišemo.